To je isto trenutak istine, još jedan. To je teranje na čistinu. A to može da se desi. Možda Rusi stvarno razmišljaju, nije ovo prvi put da ovako glasno razmišljam, možda Rusi smatraju da mogu sa Vučićem da uradim nešto slično što su uradili sa Lukašenkom 2021. godine. Koliko god mi voli Lukašenka i zbog toga što je došao ovde za vreme agresije i što stvarno dobronameran uvijek bio prema nama, bratski, prijateljski nastrojen, ali Lukašenko je vrdao do pokušaja obojne revolucije u Belorusiji. Da, on je bio svojevrsna odbegla mlada. Jeste, i on je flertovao sa Zapadom. On je isto igrao igru u takozvane multivektorske politike, davao je čak i javnu podršku u Ukrajini, međutim, kad je đavo došao pod svoje, kad je dobio obojnu revoluciju, pucanje na ulicama Minska, Tihanovska se je proglašala za pobednika izbora, da, onda je ona otrčao u Zagreb majčici Rusiji. Možda Rusi razmišljaju da mogu slično da naprave i urade i sa Vučićem, kom je ipak najvažnije da samog sebe očuva, ali mi to ne znamo. Ja to ne mogu da kažem 100%, nadam se da je tako, ali ne možeš na tako nešto da se oslanjaš. Ali u svakom slučaju, to je sad u vazduhu, u opticaju je, pozvan si na summit BRICS-a. Jedina evropska država. Tako je. I to je jako važno. Ovo će da bude u Kazanju, ja mislim, tako. Znači, to je Rusija. Hoće smeti da ide Vučić u Rusiju? Baš me zanima. Znači, hoće smeti, kao Dodik. Znači, da kažem u gledalcima, znači, to je, sastanak je, prakse tih njihovih godišnjih sastanaka, odnosno zasedanje, da dolaze šefovi država. Znači, nije da sad dođe ministar, neki ministar za neku tamo, bez portfelja ili tako neko, nego baš se potencira na tome da budu šefovi država. Da, kad je summit ovako, da. Da, da. Da. Tako da je to ozbiljan poziv. I to je geopolitička poruka najviše vrste. E, svašta možda se desi do tog septembra, svašta će se i desiti do septembra, ali je poziv upućen. Ako je Dodik mogao da ide, ja mislim, ove godine već bio jednom, prošle godine bio, koliko, bar dva puta. Bar dva puta, da. Da. Ako može Dodik da ide, onda može ide Vučić. Pa neka kaže, ne može. Tako da je to jako dobro, to me raduje, to što su Rusi napravili taj potez, i zajedno sa Kinezima, sigurno u konvergenciji sa Kinezima, to je jako dobro.